Volonterizam za mene predstavlja zalaganje za sopstvenu sredinu i pokretanje nekih tema o kojima se priča nedovoljno. Za mene volonterizam predstavlja jednostavno želju i potrebu za promenom na bolje. A prvenstveno je sve krenulo od radionice Ponder na koju sam sasvim slučajno bila pozvana, a 3 godine pre toga sam učestvovala na još jednoj radionici. Malo posle toga sam se učlanila u grupu Udruženi mladi i od tada je sve krenulo. Pa ono što je na mene uticalo da se bavim volontiranjem jeste upravo ta potreba i želja za napredovanjem i jednostavno hteo sam da pomognem samom sebi, a i lokalnoj zajednici. Pa možda emisija, to jest radionica sa psihologom na ti, gde sam malo pre toga izrazila želju da hoću da budem voditelj, pa su oni uključili i spojili nekako te dve teme. Ja sam bila u ulozi voditelja i pričala sam sa psihologom. To mi je otvorilo neke vidike i prosto sam počela više da se brinem o svom mentalnom zdravlju. Pa najbolji trenuci tokom mog volonterizma jesu upravo ti trenuci kada shvatim da sam upravo nešto promenio, a da nije ostalo na istome. Pa mnogo veština su mi pomogle u daljem razvijanju i takođe smo imali radionicu o dečijim pravima i tek tad sam naučila kolika ja prava kao dete zapravo imam i koliko mi je to dalje pomoglo. Pa stekao sam dosta veština tokom volontiranja, ali bih najpre istakao taj timski rad i delovanje u timu. Prvenstveno mi je čast što sam primila tu nagradu. Drago mi je što su videli i uočili moj trud i rad tokom prethodnih godina, a ja sam počestvovana time i trudit ću se i u daljem periodu da postižem što bolje rezultate. Ova nagrada za mladog lidera predstavlja mnogo i ovo nije kraj nekog poglavlja, već upravo neki podsticaj da radimo još više sa puno truda. Učlanite se u našu grupu jer volontiranjem postižete znanje i isto lepo prijateljstvo. Poruku koju bih poslao mladima da postanu volonteri jeste upravo ta da uvek može bolje i da se uvek trude da postignu bolje rezultate.